Това ще се пиха на завърху. Нема никак опасен при таянни и тежък от гордости. Опасна е гордост, будучи да е за горда небо затворено и вместо неба них ад чека. Jer Bog se gordima protivi, poslanica apostola Petra. Pritajna je gordost jer ona je tako duboko u našem srcu da je uočiti ne možemo bez pomoći krotkoga srcem Isusa Hrista, Sina Božih. Lakše je uočimo kod bližnjih naših, nego li kod sebe samih. Poruke kakvi su pijanstvo, blud, lopovluk, razbojništvo i ostalo mi uočavamo. Često se zbog njih stidimo i sebe sažaljamo, ali gordost ne primećemo. Ko je ikad za sebe u srcu priznao da je gord? Tako nečeg teško biva. Mnogi za sebe govore da su grešnici, ali ne trpe da ih drugi tako nazivaju. I premda mnogi reč ne izuste, ne bez negodovanja i gorčine u srcu to primaju. Vidi se da takvi sebe samo na rečima grešnicima nazivaju, ali ne i u srcu. Smirenje im je na jeziku, a u srcu ga nema. Jer istinski smiren čovjek ne može se ogorčiti i razgneviti zbog prekora, budući da smatra da je svako poniženje zaslužio. Nema ništa težeg od gordosti, budući da je vrlo teško i ne bez pomoći Božih pobeđujemo. Mi u sebi to zlo nosimo, uživamo u blagostanju, to nam se ona uz uzvišenost i raskoš jezik i ponižavanje bližnjih naših prikrada. Jesmo li u nevolji, to se onda kroz negodovanje, roptanje i huljanje projavljuje. Trudimo li se naučiti trpeljivosti, krotosti i ostalim vrlinama, gordost na nas napada farisejskim hvalisanjem. I tako nigde i nikako od nje se ne možemo izbaviti, uvek se nama hodi, uvek želi da gospodari i vlada nama. Cilj zavisti je da se onaj kome se zavisti nađe u nevolji. Zavist se rađa tada kada drugi čovjek počne u blagostanju da živi. Prestaje tada kada blagostanje drugog čovjeka nestane i on u nevolju zapadne. Zavist je pravac naše iz uzvišenog blaženstva u čemu nastane nizbog glada. Zavist je Kajina nagovorila da svoga brata Avelja krene i ubije. I zavist je Josip prodat u Egiptu. Zavist je treba pripisati to što su jevreji Hrista Gospoda i dobročinitelja svoga na krstu. Gordost traže zavist, a zavist mržnju, mržnja zlobu, a zloba vodi ka tužnom kraju. Nažalost, u našem narodu to je najveća pošast zavisti i gordost. Святи Боже, святи греки, святи безсмертни, помилуй нас, Боже милостив, и духови Твоему, prokime glas sedmi, uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdat će se u njega. Uzveselit će pravednik u Gospodje i upovajet na njego. Glas osmi, veselite se u Gospodu, radite se pravedni. Veselite se o Gospodje i radujte se pravedni. Glas šesti, duše će se njihove nastaniti u dobru. Duši ih vo blagih, vo dvorjacija. Čitanje iz druge poslanice Timoteju, svetog apostola Pavla. Čedo Timoteju, jačaju blagodati koja je u Hristu Isusu. Isto si čuo od mene pred mnogim svjedocima, to predaj vernim ljudima, koji će biti kadri i druge naučiti. Ti se dakle zlopati kao dobar vojnik Isusa Hrista. Nijedan se vojnik ne upliče u poslu običnog života da bi ugodio vojvodi. Ako se koji vojna dobija vera, tako se ne bori po pravilu. Zemljoradni koji se truje treba prvi da opuste plodova. Разумни, так
govori nam, Gospod, neka ti dade razboritost u svemu. Tam ti Isusa Hrista, vaše sluge i smrti, ko se mene daži dola, po evanđelju mojemu, za koje se zlopatim do samih okova kao zločinac, ali se reče Božija ne da sve za ti. Zbog toga podnosim sve radi, zabrani da i oni dobiju spasenje, koje je u Hristu Isusu sa slavom večernom. Braćo, neću da ne znate o nevolji našoj koja nam se dogodila u Aziji, da su više bejasno opterećeni preko moći, tako da smo bili u nedomici za život, čak sami u sebi osud na smrt dožive smo, da se ne bismo uzdali u sebe, nego u Boga koji podiže mrtve, koji nas je od tolike smrti izbavio i izbavlja, u koga se nadamo da će nas i opet izbaviti, uz pomoći vaše molitve za nas, da od mnogih lica budu uznete za nas izobilna blagodarnost Bogu, zbog našeg blagodatnog dara. Braćo, neću da vam bude nepoznato šta je sa onima koji su usnuli, da ne biste tugovali kao oni koji nemaju nade. Jer ako verujemo da Isus umre i vaskrse, tako će i Bog one koji su usnuli u Hristu dovesti s njim. Jer vam ovo kazujemo reču Gospodnje, da mi koji budemo živi od dolasku Gospodnje, nećemo preteći one koji su usnuli, jer će sam Gospod sa zapovešću glasom arhanđela i sa trubom Božjom sići s neba, i prvo će mrtvi u Hristu vaskrsnuti, a potom i živi koji ostanemo bit ćemo zajedno s njima uzneseni na oblacima u sretanje Gospodu u vazduhu. I tako ćemo svakda s Gospodom biti. Nisi. I duhu Tvome. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Zavapiše pravednici, Gospodi, usliše od svih nevolja njihovih izbavi. Aleluja, aleluja, aleluja. Pravedni kao palma procvetaće i kao keder na livanu uvećaće se. Aleluja, aleluja, Слышни святого Евангелия, мир всем. И духови Твоему. От Иоанна святого Евангелия, читай мир. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Пазимо, рече Господь своим ученицима, ово вам заповедам, да любите jedni druge, ako вас мрзи свет, znajte da je mene omrznuo prije vas. Kad biste bili od sveta, svet bi svoj ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. Opominjite se reči koje vam rekoh, nije sluga veći od gospodara svojega. Ako mene goniše, i vas će goniti, ako moju reč održaše, i vašu će održati. Ali sve će ovo činiti zbog imena mojega, jer ne poznaju onoga koji me poslan. Da nisam došao i govorio im, ne bi greha imali, a sad izgovora nemaju za greh svoj. Koji mrzi mene i oca mojega mrzi, da ne tvorih među njima dela koje niko drugi nije tvorio, ne bi greha imali, a sad su i vitalni i omrznuli i mene i oca mojega, ali da se ispuni reč napisana u zakonu njihovu, omrznuše meni zašto. A kada dođe učitelj, koga ću vam ja poslati od oca, duh istine, koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti, jeste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite, izgonit će vas iz sinagoga,
ali dolazi čas kada će svaki ko vas umije misliti da Bogu službu prinosi. Reče Gospodin dejcima koji su mu došli, zaista vam kažem, ko moju reč slušam i vjeruje onome koji me poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem da dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božjega i čuši ga živjeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi i dade mu vlasti da sudi, jer je Sin čovječi. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjega, izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem, onako sudim, i sud je moj pravedan, jer ne tražim volju svoju, no volju Oca koji me je poslao. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Evo čuli ste, braći i sestre, pouku Svetog Tihona Zadonskog, tri apostola i dva evanđelja. U ovoj pouci Tihon Zadonski nas poučava o gordosti. Gordost je greh koji odseca čoveka kompletno od Boga. Znači, svi drugi gresi pomalo nas odseku i tako dalje, ali gordost je greh koji nas kompletno odseca. Znači, svakom nekom većem grehu mora da prethodi mala gordost. Nekam, ono, čovjek se drži zakona, čita molitve i tako dalje, jedan kaže, e sad, šta danas, neću danas začitam, i hop, onda ta. Znači, prvo se mi odreknemo naše zaštite, naše molitve, odreknemo se Gospoda na neki način i učinimo po svojoj volji. Gordost se poraslo poslednjih 200 godina više nego za svih 7300 koliko ovaj svet postoji, a sve ostalo su gluposti i priče. Znači, baš zato da se upropasti čovečanstvo, znači, jer kroz gordost se ide pravo pakao, što kaže. Iz gordosti izlaze svi ostali. Znači, tako je i nastao greh, znači, pogordio se arhangel i postao satana i pao sa neba. I odatle onda potiču svi ostali. I on se trudi kao Otac slaži i da slaže sve ostale, da, i kao protivnik svakog dobrog dela, da ništa ne uspeva. On se protivi svakome dobrome dela. I deluje na nas preko misli, preko pomisli. Znači, e, to je ta nevidljiva duhovna borba koju je nama Gospod lepo opisao i kroz Sveto Evanđelje, i kroz poslanice, i preko svetih otaca, a zapadni svet je to sve odbacio. Kao ne, nepotrebno samo. Znači, zapad je pao pre 1000 godina i ne može da se digne. Njih to uopšte ne interesuje. Njih interesuje samo to, samo da se diže gordost, da se uzdiže sujeta i da među ljudima budu tako, znači, da nas porobe sa tim stvarima. Jer one, ako smo, kako kaže Sveto Pismo, ako imaš nešto od brata svoga, pošao si u hram da daš žrtvu, neće sprimiti ta žrtva. Neće Gospod takvu žrtvu. Znači, dok god je u našim srcima nečistota, dok god imamo osudu na nekoga, dok god imamo zlo u srcima, imamo zavist i zlobu, ljubomoru i tako dalje, ništa od naše molitve, ta molitva smrdi. Znači, anđel je samo sklonan kad treba da se uzdigne prema Gospodu. Takva se molitva sklanja. E, to je to što u šta mi ne umemo da pogledamo danima i pokušamo ovako, onako, čitamo formalno i tako, kao što su, što kaže, ne znam, Bošci misle, što više pričaš, da je to bolja molitva. Ne traži Gospod kvantitet od nas, nego kvalitet. Traži da budemo smireni u toj molitvi. Znači, da se pomirimo sa svima,
da oprostimo svima, da sebe ne smatramo za ništa, a ne onako farisijski, kao ja sam najgrešniji, a u sebi, mislim, ja sam sam, gotov svetac i tako dalje, kao što to biva. Jer kako je lepo rekao Sveti Tihon Zadanski, ona se zalepi za svaku tačku našeg života, u svakoj tački, i kad smo napadnuti, ako trpimo, niko ne trpi kao mi, odmah smo se pogodili. Ako nam lepo ide, znači mi ugađamo Bogu bolje od svih, odmah smo se zalepili. Tim neko kaže, ja, oče, što ste vi divni, ako mi to prihvatimo, odmah Bogu spodila se, znači i odmah ostajemo bez blagodati, trenutno. Zato su se sveti oci pravili i rodine, znači kad nekoga pohvali, on počne da ga psuje, da viče, da se dere, gađa ga kamenjem i tako dalje. Zašto? Pa da ne bi primali hvalu od ljudi. A mi sve radimo samo da bi primili hvalu od ljudi. Sve obrnuto, idemo u crkvu i to sve je takva suština. Vere nekako, nikako da primimo u srce i da počnemo da je praktikujemo, znači da živimo to. Ako je zaista neko smatra da je prašina na podu, nema gde da padne više. I nema zašto da se sekira, da se nervira. I nema zašto se uvredi. Ako ti neko kaže da si gnjida, ti kažeš to je samo spolješnost. Unutra sam 100 puta veća gnjida. Ali zaista da tako, znači da tako misliš i da tako se osjećaš. I da se ne ljutiš. Ili kad hvale nekog čovjeka pored nas, a mi odmah, nam odmah zrakuva. Unutra, kako to njega hvale, a nas ne hvale. Kako je to moguće? Znači, svuda je tu prisutna gordost pod raznim vidovima i tako dalje. Gnev, to je vid gordosti. Na koga ćemo se razgledati? Pa na nekog koga smo stavili ispod sebe. Smatramo ga, eto, da nije dovoljno vredan, ni takav, dakle, za njega ćemo da vičemo. Što ne vičemo na šefa koji će da nam kine platu, to se retko dešava. I na nekoga od koga nam nešto zavisi, nego na nekoga koga smo mi već stavili ispod sebe. I zaista je tako, vrlo teško primetiti svoju gordost, a vrlo lako primetiti na drugome. Ali kako kaže Gospod, čovjek govori od suviška srca, a i obično mi kad primetimo na drugome nešto što ima u nama, onda skačemo do plafona. Na koga skačemo? Pa na sebe sami. Dobri psiholozi, oni shvataju kad čovjek je vičan, nekoga kada grdi nekoga, on sve govori o sebi. On govori o svojim osobi. Ali eto, mi to nekako da se dostimo. Idemo u crkve i molimo se Bogu i sve to radimo nekako. I đavo nas stalno, što bih želeo, pokušao da to postane neki mehanizam, da to bude mehanički i da ništa od toga ne nemamo plata toga. E onda se javlja posle toga polako maloverje i neverje i sujeverje i na kraju što kaže otpadamo od vere. Kao ono seme na kamenu. Znači obradujemo se kad čujemo reči Svetog Evanđelja, obradujemo se. Znači, ali čim dođe prvo iskušenje, pa bilo nam je bolje bez crkve i bez ovoga. Pa šta bi sad bilo da sad treba da se preživi jedna Golgota, da se pređe preko Albanije. Ko bi prešao preko Albanije? Niko! A odakle to potiče? E, to tako potiče, zato što su naši roditelji prezirali svoje roditelje koji nisu bili školovani, pa su mislili da su od njih mnogo pametniji, pa su postali jedna slabija generacija. Pa smo mi prezirali svoje roditelje isto iz gordosti, zato što smo mi tolike škole naučili. A u školama sve same laži, sve same gluposti napunili glave, ne znamo više ni da mislimo, postali smo roblje koje hoda, ne umemo ni da se suprotstavimo, što kaže, sa nama rade šta god hoće. A pre 100 godina nismo bili takvi, imali smo veru u Boga, ljudi su išli, prešli Albaniju, što kaže, prešli Golgotu, izdržali bez hrane i vode danima, po snegu i ledu, bez cipela. Učenici u onim jednim uniformama školskim. Ja.
E pa treba da se zamislimo kuda onda idemo, ako idemo tu. Ako se okrenemo svetu, onda smo, što kažu, deo te, tog cirkusa koji se zove belosvetska magija. Jer imamo samo taj izbor. Ili ćemo biti pravoslavni, onako kako treba, ili ćemo biti pod tom magijom. I onda ćemo, onda smo igračka u rukama satane da vrti, da radi nešta god hoće. I da nas vrti i preko gordosti, i preko zavisti, i preko zlobe, i preko pijanstva, i preko pušenja, i preko svega moguće, svaka živa strast se onda zakazi. Čovjek traži uteku u nečemu gde utehe nema. Ali ako se okrenemo Hristu i budemo u malom stadu, malo stado je bilo uvek i od početka i u sredini i na kraju i malo stado koje prati Gospoda, onda smo u radosti. Znači, kako Gospod kaže, ko sluša moju reč, on je već prešao iz smrti u život. Ako ne sluša, on je mrtav. Mi smo svi mrtvaci i bili mrtvaci dok nismo počeli da slušamo Gospoda. E sad, đavo ne voli da pusti svoje mušterije tako lako da mu se izmigulje i da se spasu. On se bori, ali i mi moramo se boriti. Ništa u ovom životu mi nemamo realno osim te borbe. To je jedino realno što imamo i svaki dan i do kraja života. Jedini način je da zavolimo tu borbu, da je naučimo i da je zavolimo. A ne da mislimo što meni, zašto meni ovo i zašto meni ovo. Pa Bog zna zašto ti je nešto poslao. To je terapija, to je tvoja terapija da se spasiš. Ništa Bog neće poslati ono što ne možeš da izdržiš. Nego ono što možemo. Jer kad bi nas kažnjavao po grešcima našim, nas ne bi ni bilo. Da je Bog takvog uma kao što smo mi, on bi Adamu i Evi odsekao glave i gotovo završio čim su pogrešili. Ne bi se baktao sad sa 8 milijardi ludaka koji mi se penju na glavu. Da se probudimo, braći i sestri, izbor je naš. Znači, mi smo ti koji biramo. Gospod je sve objasnio Svetom pismu. To je knjiga koju treba čitamo svaki dan. Psaltir je knjiga koju treba čitamo svaki dan. Ne monasi, ne sveštenici, nego svaki čovjek pravoslavni. Nije Gospod dao samo nama silu da stavimo na zmije i na skorpije, nego svima. Kaže, dajemo silu da stavimo na zmije. Čega se plašimo? Ako je Gospod pomoćnik nam, koga da se bojimo? Šta nam može čovjek? Može da nas ubije, da nam ubije telo, ali onda ćemo stajati pred Gospodom sa svetim carem Lazarom, sa Milošem Obilićem, sa svim srpskim mučenicima, sa svim tim vojnicima, postradanim u svim ratovima. U velikoj slavi, u velikoj časti i u večnoj radosti. Šta možemo da izgubimo? Šta smo, postali smo neka kukavična nacija koja samo gleda kako će da ugodi sebi u piću, jelu i piću. I slave su nam postale bahanalije jela i pića. 33 vrste kolača, pa posle uzmemo kredit za slavu, pa ga plaćamo 3 godine. Na šta to liči? Jer to traži Gospod? Ne traži. Kako kaže apostol Pavel, ta jela i pića ništa nam neće nam ničemu koristiti u budućnosti. Ali će koristiti svaka naša iskrena molitvica, svaka iz srca naša prozba Gospodu, ona će nam koristiti, ona će doći do Gospoda. Kad očistimo srce od svega ovoga, kada svaki dan se razrešimo, svaki dan pred spavanjem kažemo, Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi i bilo kome. I oprosti svima koji su prema meni bilo kako grešili. Pa se setimo, pa se onda zaista zatražimo oproštaj. Ako smo mi nekoga povredili, zatražimo oproštaj. Ako je neko nas povredio, oprostimo bez zadrške. Ne kažem, praštam, ali šta to znači? Ako ima ali, to znači da ne praštam. To znači da to đubre slažem u srcu svoje. To znači da nosim na krkačama onoga koga osuđujem 20 godina. I ne može da mi se oprosti. Ne može da mi se to oprosti dok god ja osuđujem. Pa osuđujte onda. Što kaže, budite ljubomorni, ogovarajte dalje jedni drugi. Kaže, ko ogovara čoveka, ogovara zakon Boži. Napada na Boga. A mi
mi samo to. Samo to i gledamo, i ovaj ovakav, i onaj onakav. I tako da. Gubimo vreme. Jedna utakmica traje sat i po vremena, dva sata sa reklamama i sa glupostima, komentarima. Dva sata od vašeg života ode. A ne gleda se jedna, gleda se i dve, pa to bude 4 sata, pa se gledaju 3 serije, a to još 4-5 sati. Otkinuto od, vaše, od našeg života, umjesto da smo se molili tu, da se 10% Srba molilo kad bio rat, svi bi naši protivnici završili na dnu okeana kao faraon. A mi nećemo da se molimo, hoćemo hleba i gara, hoćemo lag život, hoćemo da imamo velike plate, pa makar postali džubrište na zapadu. Džubrište, što kaže, mi smo za njih džubri. Oni se trude da unište ovaj narod 1000 godina. I mi idemo tamo i od njih tražimo. Hoćemo tamo da lepo živimo. Ne može tamo da se lepo žive, oni nas mrze. Gledaju u nama robove, sluge, smrdljive. Nikad nećete tamo postati ljudi. Ljudi smo samo ovdje. Zato što smo mi jedini i preostali ljudi. Oni koji se drže pravoslavlja, to su jedini ljudi. Sve ostalo su roboti i hipnotisani. A izbor je naš, broći sve se samo da se odredimo na koju ćemo stranu.